doživljavam različite prigovore. Neki me vređaju, neki kažu da sam u pravu. Panta, bio sam pre neki dan tamo, ono je sramota, ono je ruglo, ono je smrad, ono je zaraza, tamo je napadnuta ekologija. Bager jedan i sve to na deponiju. Gradašnička reka, izliva se tu sve i svašta. Pošaljite komunalnog inspektora da vidi tamo šta je. Živimo u 21. veku. To što Panta vuče za nos neke tamo novinare. Ja ne bih da pričamo... Ja ne bih da pričamo o... Ne, ja hoću pričam, vi ne morate. O čoveku, ali ono što mogu da kažem da mi možemo da izvršimo obilazak i da ovaj, pokušamo da rešimo problem. Ali kažem, zašto je to tako? Ne bih da idemo unazad, nego da gledamo unapred da rešimo. Jeste videli kakvu on kuću ima čovjek? Da. Jeste videli? Da, znam. Znam i u kojoj ulici živi. Da. Mislim da prodajemo Pirot na jeftin način, apsolutno ne. Vi ja se ne slažemo. Da li bi vi dozvolili da blizu vaše kuće Panta dovodi divlje svinje, divokoze, kučići, vidio sam piliće koje su kučići pola pojeli, u gradašnjemčku reku sve i svašta pada. Ajde, gledamo istinu u oči. Obići ćemo. Slažem.